Kristina, a tu je i Neda Pavlović da nam objasni prvo nekoliko reči da nam kaže o samom takmičenju, a poslije ćemo da vidimo i jednog robota u studiju. Dakle, Nedo, šta je cilj ovog takmičenja? Najprije dobro jutro. Hvala vam na pozivu i što ste se zainteresovali za učešće naših učenika na ovoj prestižnoj olimpijadi u robotici. Zapravo, na inicijativu naših osnivačica mi počinjemo da se takmičimo na ovoj olimpijadi i onda ideju nismo nekako ljubomorno čuvali samo za sebe i za svoju školu, nego smo hteli da budemo stožer okupljanja mladih talenata iz oblasti robotike. I sada imamo tim Srbije od 5 učenika ukupno. To su učenici gimnazije Kreativno pero, ali i elektrotehničke škole Nikola Tesla, jedan učenik iz 12. Beogradske gimnazije i oni idu put Atine, gde se zapravo ta olimpijada održava od 26. do 29. sa jednom jako zanimljivom temom ove godine. I sad takmičenje pokriva nekoliko različitih naučnih oblasti, sve je to negde povezano u cilju i popularizacije nauke kod mladih, ali i stvarno do toga da neki mladi talenti pokažu šta sve mogu i negde u nekom budućem periodu da doprinesu celom društvu, neki doprinesu čitavom svetu. Kako smo birali tim koji predstavlja Srbiju? Pa upravo, dakle, prema njihovim interesovanjima, da oni pokazuju sklonost ka robotici, uopšte ka tom STEM konceptu obrazovanja, ali neće ni znati da pokažu sklonost ako im mi to kroz obrazovanje u nekim ranijim, dakle, godinama ne pružimo prosto tu šansu. Ideja je da u stvari mi njih osvestimo koliko STEM karijera može biti važna, ovo što ste vi rekli, taj interdisciplinarni pristup u rešavanju možda nekih globalnih problema. Dakle, da prosto otključamo sve te potencijale koje oni zapravo imaju i da ih kroz ovakva takmičenja gde se oni i druže, gde im je jako lepo, imaju pravu multikulturalnu saradnju sa svojim vršnjacima širom celog sveta, jer, pazite, učestvuje ozbiljan broj zemalja. Preko 190 zemalja se tamo nađe na tom takmičenju, razmenjuju svoje ideje i u stvari im skrećemo pažnju da je na njima velika odgovornost, da možda preduzmu odgovornost za neke globalne probleme. Ove godine Feeding the Future, dakle tema. Održiva proizvodnja hrane. Tako. Uvek su to zapravo neke teme koje su globalni problemi. Da mi njih u tom uzrastu osvestimo da moraju da se posvete kroz nauku, kroz interdisciplinarnost rešavanju takvih problema u perspektivi. E sad, dvoje takmičara, dvoje članova naše reprezentacije sa nama. Ja ću sad možda da uradim nešto pa će da me ubiju zato što ću da se prošetam do njih, ali hoću da se prošetam, da pokažem da u studiju imamo robota. Ovo je robot koji će nas, odnosno vaš rad koji će nas predstaviti. Ovo je Kristina, ovo je Marko. Mnogo vam hvala što ste danas u studiju Euronews jutra. O čemu je ovde reč? Dakle, šta ovaj robot radi? Pa, ove godine mi imamo 2 robota, zato što smo krenuli da se spremamo još u avgustu, sredinom avgusta, kada smo dobili 2 velike kutije, zapravo 2 velika seta iz kojeg smo mi napravili ovog robota. Jako interesantno da svaki tim isti komplet dobije, tako da zapravo kada odemo tamo, primjer za nas, ovo je jedina mogućnost koju smo mi smislili da može da funkcioniše za ovaj zadatak koji su nam oni dali. Ali kada zapravo odemo tamo, od istog kompleta vidimo 190 različitih robota. Tako da je to jako interesantno. I šta on radi? Da, ove godine je tema održiva ishrana, tako da imamo 3 različite vrste lopti. Imamo zelenu, imamo narandžastu, imamo plavu. Mi trebamo da prikupimo zelenu i plavu da bi dobili narandžastu. Sad nemam ovde da vam pokažemo plavu za demonstraciju i kada ih mi ovako skupimo... Ali narandžasta je ovde ispod zelene. Da, narandžasta je tu, ali nemamo plavu da vam demonstriramo, ali mi u suštini trebamo da skupimo zelenu i plavu da bi dobili ovu narandžastu koju kasnije trebamo da prebacimo u jedan kontejner. Mi isto trebamo da dignemo ovako robota na oko 120 cm u visinu i onda trebamo da ga odvozimo, da ga zapravo prevezemo do jednog dela gde ćemo da zapravo izbacimo ove lopte. Tako da, to je u suštini kako treba onda funkcioniše. Tako se dobijaju bodovi na takmičenju. Aha, ja znam da obično daju neka imena robotima. Ima li ovo vaše ime? Pa nemamo baš konkretan naziv, ali šta smo mislili? Imamo par imena, ali nije još uvek zvanično. Nije za javnost još? Nije. Šta vama znači učešće na ovakvom takmičenju? Pa znači, ne samo u smislu, naravno, nama svima, svi se bavimo robotikom, zanimljiva nam je iz nekog razloga, generalno STEM naukama, ali ja mislim da je bitnije svima nama, u stvari, taj dodir sa kulturama iz celog sveta i njihovim načinima razmišljanja i prosto da jedan robot može u stvari mnogo toga da uradi više, pogotovo ako je više nas zajedno, kao iz cele, da smo svi zajedno tu na takmičenju,
da prosto svi mi zajedno mnogo bolje možemo smislimo jednog robota nego ovako podeljeno. Koliko je vremena bilo potrebno da napravimo ovog robota? Pa oko mjesec dana. Znači mi smo krenuli početkom avgusta, tad smo dobili komplet i onda smo radili dano-noćno. Sad to pokušamo da uskladimo sa školom. Posle škole radimo, tako da, znate. Marko, Kristina, mnogo sreće na ovom takmičenju, da pobedite i stvarno svaka vam čast na ovome. Nedo, ja bih samo sa vama još da zaključim ovaj razgovor. Kakve su šanse naše reprezentacije da pobedi, na primjer, na ovom takmičenju, da osvoji nagradu? Pa znate kako, moramo se pohvalimo da smo uvek visoko plasirani. U jakoj konkurenciji od 160 ili 190 zemalja uvek smo u prvih 10 ili prvih 20 po plasmanu. I takmičenje ima jako specifičnu notu što poziva na saradnju. Niko ne može da pobedi ukoliko ne sarađuje sa drugim zemljama, što bi možda bio neki onako dobar model za neke globalne situacije i probleme. Mi se nadamo dobrom plasmanu kao i uvek i čak se nadamo, to je neka i ideja naših osnivačica, da možda u perspektivi baš Srbija bude potencijalni domaćin jedne ovakve velike olimpijade u robotici. Zašto da ne?